Ćao, dobrodošli u novi video. Nadam se da vam je video ok što se tiče svetlosti, zašto snimam pod veštačkim svetlom. Napolju je, evo, pola sedam je i napolju je već krenulo da se smrkava, a hoću iz jednog razloga da vam izbacim baš danas. U svakom slučaju, kažem, nadam se da je ok da se lepo vidimo. Pokazat ću vam koje sam stvari uzela u Legendu. U Pančevu je reopening Legenda, bio je zatvoren jedno vreme radi renoviranja. Danas je otvoren i zato sam u stvari htjela da vam javim da imate 20% sniženje tokom vikenda. Znači i danas i tokom vikenda do kraja nedelje, jel tako? I ako bi vam javila sutra, imali biste samo dan i po, ovako imate dva. Tu su mi stvarčice. Ono što moram da vam kažem je da sam krenula tako da ne volim ovaj naziv haul, zato što se vezuje za negativnu, neku impulsivnu kupovinu, za brdo kupljenih stvari, ne znam ja šta, vi znate da kod mene nije to tako, da kupujem uglavnom po potrebi, kada mi nešto zafali, kada smatram da mom ormanu nedostaje neki basic komad ili možda nešto akcental, ali da to nije neka sumanuta kupovina i brdo neke stvari koje nikad posle ne obučem i slično. Tako da, eto, ne volim taj naziv, možda ću čak i da nazovem video pametna kupovina ili kupovina za jesen ili nas. Krećemo sa komadima, znači sve je Legend, sve je kupljeno danas, sve je iz nove kolekcije, sve imate, čini mi se, i na sajtu. Pa da krenemo, evo ovdje imam prvo ovu majčicu, to je neka, evo, majica na karatak rukav sa, kao izbledelo crno, sa nekim natpisom koji je vrlo neprimetan, onako nije, ne volim inače kad je neki veliki logo ili nešto pretjerano, ovo je stvarno, piše keep life simple, keep it you, lepo je, ne volim mnogo natpise, ali eto, ovaj mi je bio skroz okej, tako da jedna majčica, imam dve iste stvari u različitoj boji, zato što mi se mnogo dopao model kada sam obukla. Ovo je jedna, znači vidite kako ide oko vrata, nije ni rolka, ali nije ni ravno, tako nekako bude, meni se baš dopalo. Dug je rukav, mislim polu rolka, ali da, na primjer polu rolka, ali ne volim što mi etikete ovdje kvare. E, tako. I ništa, dug rukav, onako je kao rebrasto. Rebrasto je i uzela sam, znači u ovoj boji, koja je moja akcent, i u jednoj bež, neutralnoj. Krem bež, bežkast. Evo je. Tako da, to su te dve iste različite stvari. Još jedna bluza, ovo je na 3/4 rukav u, još to izgleda bela, mlečno je bela, ali ovako jednostavno. To je iz njihove te neke osnovne kolekcije koju ja inače jako volim, imam baš dosta njihovih tako bluzice ili na kratak rukav ili na dug, ta basic kolekcija im je stvarno super. I onda imamo tri donja dela, dvoje pare farmerki. Farmerke nisam kupila 100 godina, mislim da Texas imam jedne, mislim Texas, mislim na plavu boju jedne, crne, trenutno nemam, mislim, nijedne u koje mogu da uđem, jer sam posljednji put kupila crne kad sam nosila veličinu 32x34, tako da sam ih prosledila. Hoću reći, ugojila sam se. Ovo je model, sad ću to vam kažem, pošto oni imaju baš po brojevima, model 211. Ovako ima kao isfazonirano malo sa ovim. Nisu rupe skroz, ja ne volim više onako kad je baš skroz rupa, nego je kao baš fora neka. Sviđaju mi se, jako lepo stoje, one su slim fit. Dole je ovakva nogavica, nije pretjerano uska. Ako volite uzanu, ima i mnogo uzanih modela, ali bukvalno imaju raznoraznih modela. Od zvona do one baggy, mom fit, slim fit, šta god. Čak ono što me izuzetno iznenadilo kod ovog modela, koji ću da vam pokažem sljedeći, imaju i veću i manju dužinu nogavica.
To je inače na zapadu malo popularnije za tall i petit, na primjer, da radimo isti jedan model, samo za više i niže žene, što je stvarno super, bravo Legend. Ovo je model 225. Crne su, izbeljene su, ali se, mislim, ona kao washed crna, isprana, ali na mom snimku i na ovom svetlu koje je očigledno loše, se izgledaju crne ko mrak. Ono što mi se mnogo sviđa je dole ovaj deo. Vidite kako imaju kao ovaj procep. Jako lepo izgleda na štiklama. Ja sam ih probala, ja sam otišla tamo u sandalama na štiklu i probala sam, izgledaju strava. Verujem da bi isto tako izgledale kao na nekim čizmicama ili salonkama. Znači one su uzane, skroz uzane tu i onda se negdje ispod kolena otprilike šire. To je to. I posljednje što sam uzela su ove pantalone. Samo malo da ih zakopčam da možete lepše da ih vidite. Ove pantalone imaju i svoj gornji deo sako koji ovog puta nisam uzela. Zato što nisam sigurna koliko bi ga nosila kao delo. Verovatno, nemam sad neku baš priliku, ako idete na posao svaki dan u kancelariju, naravno kupit ćete kao delo. A meni više odgovara da kombinujem pantalone sa nekim bluzama, rolkama ili košuljama, a onda sako da kombinujem uz farmerke i neke majice. Tako da možda ga dokupim, trenutno nisam bila sigurna pa nisam željela da ga kupim. Ja sam pokušala da vi vidite ove pantalone, ali ne znam koliko mi je uspelo. Tako da, to je to što se tiče mog shopping hola. To je to, pišite mi šta vam se sviđa, iskoristite prelaz sa leta na jesen da pretresete svoj orman, pišem o tome na svom Instagramu dosta ovih dana, da revidirate, da izbacite ono što vam trenutno ne pristaje, što vam ne pristaje bojom, što niste nosili u posljednjih godinu dana, oslobodite svoj orman od takvih stvari, prosledite nekom ko će da nosi, ko će da se oduševi i uživa u tim stvarima, a vi onda napravite jedan lep spisak šta je to što vam fali, kako zamišljate svoj garderobar, koji su to komadi koje trebate da dokupite i idite u jednu pametnu kupovinu da dokupite, ukoliko ste naravno u mogućnosti, 1,2, 3, nebitno kako kada vam bude zgodno, i idite prema tom svom nekom savršenom ormanu. Ljubim vas puno, vidimo se uskoro, ćao! E, u stvari, sljedeći video bit će vjerojatno vlog. U četvrtak idemo na jedno divno putovanje u zemlju koju obožavam, ali neka bude iznenađenje. U svakom slučaju, pratite me na Instagramu, vidjet ćete ranije.